Dobar dan, poštovani gledalci. Ova emisija Posle ručka. Kad bi vas pitao sad šta je to patriotizam, da mi kažete, vjerojatno bi 20 ljudi dalo 20 definicija i vjerojatno bi svak smatrao da je ispravna. I vjerojatno bi se drugi složili da je taj koji dao definiciju ispravna, pa čak i oni koji su dali drugu definiciju. Dakle, pričat ćemo o tome na razne načine. Imamo interesantne goste. Jovana, da predstavimo goste ili da možda odmah krenemo nešto što bi bilo uvod u emisiju? Odmah, ovaj priču u kojoj ćemo da podvučemo za ovih crtu, to šta je patriotizam, šta je nacionalizam, sa nama je Viktor Savić Glumac, predstavnik i novih generacija mlađih koji će na svoj način to definisati. Velika čast, Veselin Šljivančanin sa nama, general, ja ne mogu da kažem u penziji, ali može general da bude u penziji? Ja sam najrosniji kad me kažu samo ime i prezime Veselin Šljivančanin i mene je to dovoljno. Da ne moraš da istavljaš ime. Sve je živo teče, da. Lozan Karadojičić, majka palog borca. Dobar dan i dobrodošli. Hvala vam što ste došli sa nama. I Miroljub Petrović, čovek koji na svoj način tumači i promoviše patriotizam, posebno kada je Srbija, u stvari isključivo kada je Srbija u pitanju. Pre nego što počnemo razgovor, svima vam je jasno po sastavu gostiju da ovo nije uobičajena emisija, ali vas molim da sledeći prilog shvatite kao uvod u ovu emisiju i da vodite računa o svakoj reči pesme koju je napisao Duško Radović, koji je bio poznat po svojoj duhovitosti, a napisao je jedan od najozbiljnijih tekstova i koju peva Oliver Dragojević na čistoj ekavici, možda čak i posljednji put kada smo patriotizam smatrali kao nešto što može da se odnosi na više nas različitih. Pogledajte i povedite računa o tome, a posle toga saslušajte naše gosti, to svaku reč, jer to će da odredi način na koji ćemo dalje da razgovaramo o ovoj temi. Čuli su od oca, videli od brata, pravili su puške, igrali se rata, zamagli se nebo, slike na tu decu i te đake, što su mali, mali za vojnike, a veliki za junake. Ja ne znam kako da počnem sad. Viktore, poznaš ove mnoge likove odavde. Malo da... Iz filma Boško Buha, da. Da, prebacimo malo drugu priču. Stvarno mi je bilo teško da sam gledao. Jeste, da. Posmatrala sam kako gledate ovaj snimak i svako na svoj način. Viktor deluje je malo zatečeno, general ima neki osmeh na licu, neku vrstu ponosa. Ali vidimo i oči zasuđene. Ima kome su zasuzene, više zasuzile oči i koje je promenio disanje i Miroljub. Zato predlažem da bi bili objektivni. Nek napravimo sada pauzu, malo sa, vrlo kratko sa reklamama. Ja mislim da posle toga general i majka palog borca imaju prvi pravo da nam objasne šta je patriotizam. U studiju je već počeo jedan fenomenalan razgovor i to u jednom sastavu kakav je neočekivan i baš je proizašlo ono što sam očekivala. Vodite računa o svakoj reči, jer danas govore i generali, i istoričari, i majke, i ljudi koji se danas brane otadžbinu na onaj drugi način koji je možda i savremen i možda, daj Bože, da bude u buduće. Taj način i odbrane i ratovanja. General Šljivančanin je upravo rekao da je ovaj snimak iz filma Boško Buha idealan za ovu temu zato što je dete srednji rod. I dete nema ni naciju, nema ni vojsku kojoj pripada, a opet su ta deca oni koji su završili u vašim redovima. Ja ne mogu da verujem da jedan general bez obzira na svoju odgovornost i na komandu i na strategiju da može da prihvati vojno stanje kao broj. Pa vidite, stvarno hvala vam što ste me pozvali u emisiju i pozdravljam sve vaše gledalce i ja ću se truditi da realno i iskreno govorim o onome što ja osjećam i što mislim i sve ste vi to lepo rekli, ali me dirnuo film, zaista je pozitivan i odmah me vratio u neke godine mog života kad sam i ja možda bio dete pa sam volio da budem oficir, ja sam stvarno to pričao, više ne pričam, želio da idem u vojsku zato što sam tako vaspitan i učen, evo zna i Vanja gde smo mi odakle potičemo, i kakvi su naši preci, ko je sve bio i kakav je taj patriotizam rodoljub, ali ja sam doživio da smo recimo od tih 90-ih, sad brzo skrenemo u temu, imali baš decu u vojci, donesen je neki zakon
da odmah posle završene srednje škole dolaze na odsluženje vojnog roka. Nije više bilo onih ljudi koji su završili fakultete, koji su završili neke druge škole pa su radili, nego dobijete decu. I nažalost, desilo nam se da smo onda morali da suzbijamo međunacionalne sukobe na prostorima tadašnje te otadžbine koja se zvala Jugoslavija, a to se desilo na jednom prostoru Hrvatske, na prostoru Bosne i Hercegovine i Slovenije. Sve su to bili golobradi i mladi ljudi. Sad ovako, i svi su, naši narod je civilizovani, recimo, otac Gaj i sina 17, 18 ili 19 godina, koliko su oni bili starosti, majka, evo, ja sam sa majkom prije razgovarao i pričao i o njenom sinu, i sad ga pošli u vojsku i treba što prije neko da nestane. On je tek počeo da živi i nema ga. Mi ga učimo, vaspitamo da treba braniti otadžbinu, da treba to raditi. I došla je situacija takva da smo morali ići, ja to ne prihvatam, ne bi objašnjavao u misiji, bili su međunacionalni sukobi, a rat je počeo tek 99. godine kada je izašao na našu otadžbinu agresiju, to na otadžbinu Srbiju i tada se zvala Savezna Republika Jugoslavija, o tome da ne definišemo sa sve to. A te 91. godine deca, mlada, idu i mi smo hteli te sinove jedinice neke da odvojimo, pa evo izvinjaš tuđet malo toga da ne idu, jer kako odvoditi jednog sina kao otac i majka ima jedno dijete i tamo ide, hoće li poginuti, neće. I recimo moram pomenuti imena kakvi su Feldaždi iz Novog Sada, Elez iz Foče, Živančević Boris odavde iz Beograda, jedinci. I sad kad majke njihove dolaze pa hoće da deci kažu da treba da se vrate, da ne idu, oni kažu majci, evo taj Živančević Boris svojoj majci kaže, majko, ja hoću da idem gdje su moji drugovi. Ne možete vi mene stalno da čuvate pod svojom suknjom. Neću da se vratim. Ja hoću da idem tamo gdje su to drugovi. I onda kad dođemo tamo gdje je najteže, na primjer, da se ne piše niko na čelu ko je Srbin, ko je Hrvat, ko je musliman. Sve su to naši, bio deo našeg naroda, napadali su te golobrade ljude koji su nosili uniformu i radili časno i pošteno, samo zato su plagali, zakletu osvojili. I ja hoću nešto da im pomognem, oni trče za mnom i kažu, duži majore, nemojte, molim vas. Lezite, mi ćemo to da uradimo. Ne daju da se uradi. Ja sad ovog puta imao bih mnogo iskustava i primjera da ispričam. Ja sam se divio kako taka deca, ja sam išao ni deca, a oni hrabri od mene, oni bolji od mene. Oni idu tamo, ja možda ne bih nikad došli, gdje mnogi drugi strešne bežu neke podrume rade, a ta deca ide. I mene i žao kad su me pitali u tom međunarodnom sudu, što ste vi stalno na prvoj liniji, kao da ja postrekam tamo, a mene žao da tu decu ostaviš tamo, da ih neko ubija, nego sam im, oni se trude da mene pomognu, ne daju mi. Oni me uče. Samo pa sam pitanje što je veselje. Doživio sam samo da kajem ovom jedan mladi čovjek, da to pomenem, zove se knjiga Tenkovska posada iz Aranđelovca, koji je ranjen tamo u rešanju tih međunacionalnih sukoba. Bio je u posadi gdje su bila dva muslimana, dva Hrvata, jedan Crnogorac i on Srbin. I on je napisao knjigu i niko nije htio napiše recenziju. Ja sam napisao i sam tražio, sećaš se da sam i tebe molio da nađemo neke ljude, da se objavi ta njegova knjiga. E tu knjigu, on je rodom iz Aranđelovca, Raković se preziva, isto je vojnik bio, mladi. I teško je, sad je u teškom stanju, obolio je od raka i od svega. I od te rane i od svega toga. Pa neće niko da objavi takvu knjigu u Srbiji, kaže, pa ko će to da čita? Pa kako neće da je počne da čita, vidio bi šta taj mlad... Upravo čovjek sam to htio da pitam. To okolnosti stvaraju takve uslove. Htio sam majku, jer to okolnosti stvaraju tako da se deca tako ponašaju. Vaš je sin poginuo? Moj sin je poginuo, imao je 19,5 godine. Pa 3 mjeseca vojske, 99 dana. Okolnosti, pa on je jednostavno još ranije nije htio da beži iz Srbije. Šta nije hteo da? Nije hteo da beži iz Srbije. On je osmi razred bio kad ga je stric zvao da ide u Ameriku, jer oni su tamo znali kako je, dok mi ovde nismo znali baš sve i koliko i šta. I ja kažem, pa dobro Vlado, ajde, hoćeš. Gleda me, gleda i onako. Kaže, mama, pa neću valjda da bežim iz Srbije. A zašto ne? Pa zato što neće. Evo danas da vas pitam. On je poginuo sa koliko godina? 19,5 godina i 99 dana vojske. Ja kažem, možda sam i ja kriva po znakom navoda, zato što sam ga vaspitala tako, i njega i dvoje mlađe dece. Kako ste ga vaspitali? Jednostavno, pa šta znam, oni su živeli tako kako smo živeli. Slavila se slava, odlazilo se u crkvu, Uskrs, Božić, sve ostalo.
jednostavno živeli normalnim životom. Ja ništa njemu posebno da on... Nije, gospođa, pa vi ste ga vas pitali da bude junak. Druge majke, deca drugih majke su pobegli, je li tako? A vaš sin je bio junak. Pa ja sam... I druge majke su nagovarale svoje sinove, ostani, a oni su pobegli. Živeli smo onako kako smo živeli. Oprosti, ispričali, ono, vi ste imali ispravan odnos u vaspitanju, zato si on tako i odnosio. Ništa posebno da znaš ovo ili onako. Da mi majku pustimo da uvek pričali, vidite, ovo rekao je Miroljub. Pa da nije njega ta njegova porodica vaspitala tako, mi ga brzo u vojci ne bi tome naučili. Ja vam to iskreno govorim. Svi ti momci koji su vaspitani dobro, bilo i tih ljudi koji su bili mogli, pa kažu, kad ja slušam danas šta pričaju, pa ko, pa trebalo mi svi da se preselimo iz ove naše otadžbine, nas nema, ili trebamo da ostanemo tu. Nismo mi vršili agresiju, nismo napadali, nismo nikoga. I ta mlada deca, ja vam kažem iskreno, ja sam od njih učio, ali to je vaspitanje njihove porodice, njihovih očeva, njihovih majki. I vi treba da budete ponosni što ste takvoga sina i čitava Srbija i svi ljudi pošteni treba se ponose sa takvim dečakom. Nije on hteo to. On je išao, bio je život takav da se mi nađemo u tom vremenu na tom mjestu. Imamo nekoga na vezi i da onda to radimo tako. Imamo na vezi. Dobar dan. Halo? Pratim vas redovno. Da, izvolite, gospodine. I pozdravljam vas sve. Hteo sam da pitam generala ili pukovnika, nije bitno, Šljivančanina, koji je vojnik od karijere, da ga pitam ko je tamo okaljo obraz srpske vojske, znači zna se ko je, te paravojne takozvane jedinice koji su išli tamo da pljačkaju. Srpski vojnik nikad nije pljačko. Gospodine, druga nam je tema. Da, ali razumem šta ste hteli da kažete. Dakle, ta podela opšte je na one ljude koji su pozivari, koje su majke kao vi poslali u redovnu vojsku zato što je to tako i zakonom i vaspitanjem bilo. A sa druge strane su oni su dobrovoljci koji su odlazili ne u redovi JNA, već su odlazili... Ja sam bio dobrovoljci. Vi ste bili, ali gospodin je mislio na ljude koji nisu bili prihvaćeni čak ili nije bilo dovoljno ovo što vodi gospodin Šljivančani i njemu slični, već su odlazili u paravojne formacije iz drugih ciljeva i onda je to postalo opšta slika. Nisu svi bili iz drugih ciljeva. Vi ste bili dobrovoljac kada? Ja sam bio dobrovoljac 92. na Trebinjsko-Drugovačkom ratištu i prijavio sam se u kasarnu. To mi je bilo logično. Međutim, vi imate... Koliko ste godine imali tada? Pa 92. ja sa 65. godište, znači 27 godina. 27 godina, jeste imali porodicu, jeste planirali da formirate porodicu? Tad nisam bio oženjen, planirao sam da imam porodicu, ali pazite, kada govorimo o paravojnim formacijama, moramo da razumemo da su bili određene teritorije gde su živeli Srbi, gde nije bila formirana vojska. Vidite, veliki zločini koji su se desili u Podrinju, tamo Kravice, su se desili zato što tu nije bila formirana vojska Republike Srpske. I sa šta je problem da se organizuju ko što je vojvoda, odnosno pop Momčilo Đulić organizovao narod, šta je trebao da čeka da dođe vojska da se organizuje? Ne, narod se samo organizovao. Ne priča, upravo o tom. I dolazili su dobrovoljci da pomognu braća Srbi. To nisu nikakve paravojne formacije, molim vas. Znači, ako vi nemate organizovanu vojsku... Ne postoji drugi termin. Imate vojne i one koje to nisu. Pa gledajte, ne, sve je bilo pod vojskom i državne zvezde. Tamo gde nemate vojsku, šta je problem da se narod organizuje da dođu braća... Da bi se branio. Da dođu braća i drugih gradova i da brane... Šta je tu problem? Sad mi kažemo paravojna formacija i kaže neka pljačka. To je kod nas... Ja mogu samo da kažem, evo, izvinjam, da mi ne... Da idemo u temu. Da ne idemo, da. Da to vidite, ja sam inače u principu u svim ratovima postoji termin dobrovoljac, od Prvog svjetskog rata, Drugog svjetskog i tako. Ako ste čitali neke knjige, na primjer ja sam čitao pa iz Stanjigradske bitke i sad komandant postrojava u okruženju sovjetska armija i postrojava tamo svoju brigadu i kada treba mu 20 dobrovoljaca da ide da izvrši neki najteži zadatak i znaju da se neće vratiti živi, da bi oni mogli da opstanu tu gdje ste. I kaže, neka iskorači korak napred tih 20 koji hoće komanduje, koji hoće da idu to izvrše. I cela brigada iskorači korak napred. I izađe jedan i kaže, svi smo mi jedni dobrovoljci. Pa to smo govorili o komnosti. E sad vidite, ovo sam stio da se vratim. Tada možda 1991. godine ovo podržava Miroljuba, kad je prestala da postoji Jugoslovenska narodna armija i kad se od nje su se formirale neke druge vojske. Bilo je lošeg toga načina
da se formiraju, znači oni su ti zvali domoljubi te svoje tamo koji su napadali prave vojne formacije, formirali se dobrovoljci. Imalo je dobrih dobrovoljaca koji su časno i često izvršali svoje zadatke, ali ovo kako je on postupao, po mene je to jedno bilo ispravno. Da on kao dobrovoljac, ako nije na rasporedu, dolazi u kasarnu, raspoređuje se, ali bilo je teško s onim dobrovoljcima koje je gospodin na to mislio, koji nisu htjeli nikod koga, nego kažu armija je neka komunistička, ne znam kako su je zvali i ostalo, izdajnička. Uvijek te ideološke podele. Uvijek neke ideološke namere, ali nije tačno. Ja bih mogao da pričam o ovim oficirima koji su časno i često radili sve svoje pozadatke. Mogu ja sam nešto dobiti? I ja samo hoću da kajem ipak i ovome čoveku koji je prozvao, ja bih volio, mene svi doslovljaju sa imenom i prezvom, ne trebaju nikakve titule ni činovi, ja sam penzioner, sad i ne trebaju mi ti činovi kad nemam vojske, nisam nikakav ni general. I moji starešini, moji vojnici, jedinice koji sam ja pripadao, nijedan zadatak nije ostavio ovako kako je pričala majka svom sinu sa Košara, nije ostalo da nismo izvršili i mi smo ponosni svugdje gdje smo bili, radili smo časno i često svoje zadatke, ja sam to napisao u svojim knjigama i ne stidim se pred te četiri knjige da pogledam ti ljudima u oči i to je najvažnije. A to su opet, ja bi bio niko i ništa da nije bilo ovakvih sinova, kakvi su vaspitavale ovakve majke i dobrih majki i dobrih očeva i koji nisu bježali, koji su mene učili i hrabrili da idem napred da budem sad. Mogu samo pitati nešto, Viktor. Viktor, kad slušaš ovakvu priču, ti si ova nova generacija koja je stasavala uz one 90. godina, bili ste klinci svi. Znači, razmišljanje tvoje tada i danas kada razmišljaš o svemu i slušaš ovo? Pa, uvijek isto da je rat besmislen potpuno. Pogotovo sada kada se pogleda ovaj protok vremena i opet neki odnosi koji se grade, ne samo ovi politički, u koje se iskreno ne razumijem i tih pratim, nego međuljudski sa nekim ljudima moje generacije iz tih zaraćenih, sa tih zaraćenih strana. Na kraju se sve to zaboravlja, sve postaje, na kraju ti skapiraš da si zbog nekog nesporazuma dvojice, trojice, desetorice ljudi ili zbog nečijeg strašnijeg plana koji nas nekih velikih u odnosu na koje smo mi mrvice mali, eto, majke gubile sinove i tako da, proveo u Hagu 8 godina. Lozanka, da li se zaboravlja? Vaš sin je stradao na Košarama. On nije jedini. Daleko od toga. Ja ne znam broj koliko je to. 119 konačno. Pre neko večer sam ja doznala cifru. Ajde, prihvatit ćemo kao konačnu tu cifru od 119 mladih momaka. Činjenica da mora da se zaboravi da bi nastavili dalje, a sa druge strane činjenica da ne sme da se zaboravi, da ne bi sve ovo zajedno bilo uzalud, pa makar kao neka teška škola. Šta ste vi uradili da se vaš sin ne zaboravi? Pa ja već 19 godina nešto pokušavam. I ko vam odgovara, ko vam ne odgovara? Pa ne odgovaraju mi, niko mi ne odgovara. Ja znam da neće da odgovori. Ali jednostavno ja napišem da umirim svoju savest. A od kog ste tražili odgovor? Tražila sam odgovor prvo od generala Perišića. Šta, kakav odgovor? Zašto je takva neosposobljena jedinica otišla na položaj. Jer on je bio Niški korpus i cela jedinica iz Niša je prebačena na Košare. Kažem, zašto i kako? Otišla sam i kod njega i kad je osnovao stranku. I on kaže, pa ne, tako je moralo, pa znate, polu dobila. Išli smo i sa krivičnom prijavom protiv načelnika generala štaba generala Perišića, komandanta 3. armije, ovog Samardžića, komandanta Niškog korpusa. Krivična prijava za šta? Za upućivanje neosposobljene jedinice na položaj. Šta to znači, generalne? Da li postoji uopšte stavka koja se kaže upućivanje neosposobljene? On je bio 99 dana na obuci? On je bio ukupno 99 dana u vojsci. Dakle, na obuci je proveo možda... Ali onda je Perišić skratio kao načelnik general štaba. On je u maju 98. godine, 18. maja, skratio obuku. Njihova obuka je bila 5 meseci i 22 dana. Po redovnom nekom. To su ti golobradi sa kojima ste vi išli. Kako prije ste ovdje pomenuli te termine, ja sam zato da mi nikad ne trebamo ništa zaboraviti, ali trebamo praštati i ne trebamo biti tako nemilosrdni i gledati sve to tako da je bilo, ali ako pogledate samo evo bliži, recimo prije toga sukobi koji su se desili na prostoru bivše te Jugoslavije, drugi svjetski rat, i došlo je do velikih sukoba između raznih formacija koje su tada vladale, sve su nam to opet napravili drugi sa strane, jer su našli u nama te koji ćemo, lako su vidjeli naš taj mentalitet, naša plahovitost, pa ćemo se podeliti nove. I onda, kad sam ja razgovarao sa mojim roditeljima, evo Vanja zna, koji su
bili tu gde su bili i doživjeli taj rat, onda mene majka ili otac kažu, pa kaže, kad su bili Italijani, tamo okupatori, kaže, oni samo jure kokoške, a kaže, kad su bili ovi Njemci, oni kao gospoda prođu, ništa, ne diraju seljake i ostalo. Međutim, kad dođe ove razne formacije, promene se da li dolaze četnici, da li partizani, onda oni jedni druge špije, jedni druge ubijaju. To je najviše naše zlo. I to su te naše muke. Ali kad padne neka krv, teško se to zaboravlja, verujte. Eto, to se čak i posle vratilo 1991. godine, kad onaj dođe i priča, mene su u Jasenovcu sve poklali, tamo vojnik ili rođen je tek 52. Ne more se tako lako zaboraviti. A najgore je kad su ti međunacionalni sukobi. E sad, kad vi znate da je došao neki okupator da napada vašu zemlju, to je možda drugačije. Ovo što vi kažete, majka kaže, ona ima pravo, verovatno, ja znam da je teško svi mi kad nešto se desi posle. Teško je i tom predsjedniku i generalu i svakome naći rešiti, svakako rešenje, ne brojam ja nikoga. Po tadašnjem planu i programu obuke vojnika postojao je takozvani plan, evo prije sam ja nju slušao kad mi je pričao gdje njen si bio, postojao je plan i program obuke vojnika tih pešadije koji je trajao 5 mjeseci i 22 dana, ali postojao je takozvani program koji se zove kao skraćeni program ako treba nešto ubrzano da se radi, koji je trajao 2 mjeseca i nešto dana. I on je verovatno kao načelnik i tada ja ne ulazim u to imao pravo da dadne takav program i takve obuke jer je verovatno tadašnja situacija to i zahtevala i toga se tražilo. Ali moglo se naći neko drugo rešenje da se negde golobrada deca ne šalju na te sve zadatke kakvi su oni sami išli. Hoću možda da ispričam jedan problem iz jedinice gde sam ja bio. Recimo mi smo imali jedincu tada koja je popunjena 70%. A kad bi išli neki borbeni zadatak, morala je da se domobilišete sa ovim ljudima koji su ranije završili vojsku, pa su oni imali onaj... Samo da ispričam ovo, molim te, to je vrlo bitno. I mi smo, ali onda izda se neka naredba, to su sve grešili ti tadašnji neki rukovodioci, kada je 45 dana i vi njega pripremate tamo mjesec dana na obuku, pa ga dovedete i taman dođete, izvršite zadatak, on kaže, ja hoću kući, isteklo mi 45 dana, a drugi neće dođe. A ti mladi vojnici, oni ne mogu da idu i sad na položaju hoće svi da napuste liniju. Ja idem među te moje mlade vojnike da bi ti, molim taj rezervni sastav da ostanu, oni kažu ovako, druže majore, mi smo isto nečija deca i tresu im se ruke jer su mesecima na položaju. Molim vas, recite im, ne treba da idu nikakav zadatak, neka samo ostanu sa nama. Oni nama služe kao naši roditelji, kao savjetnici, da nam pomognu i mi ćemo ostati koliko hoćete. I ne treba, mi ćemo sve ići da radimo mjesto njih, oni samo da uveče budu da nam razbiju strah, da budu sa nama. Znači, ima nečega što se mora u toku samog izvršenja zadataka rešavati, reagovati drugačije, ovo je majka u pravu što govori, i naći rešenje kako tim mladoj deci pomoći, jer kao neko je obavezan da bude, on je mladi vojnik, a neko je isto vojnik, ako je mobilisan oružanje snage, on je trebao da ostane do kraja, ali nažalost bilo je tako, imalo je grešaka. Interesno, ti si profesor, kako vi decu danas učite, ima li uopšte da ih neko, da se uči patriotizmu? Naravno da se uči, ali to se ali uči... Ali kako? Danas svako da na fakultetu kaže da čeka da ode. Vidi, to se uči kod kuće, patriotizam se ne uči u školi. Uči se kod kuće, a ti u školi ili na fakultetu bi trebalo da to još nadograđuješ i tako dalje. Ali ovdje su malo stvari, mislim da su skrenuli u jednom smeru koji... Jedno je, kada žene razmatraju, ja gledam voditeljku kako ona pravi određene grimase i tako dalje. I to je žensko, tako i moja majka isto. Ja kad sam bio dobrovoljac, moja baba je i moja majka su pravili slične grimase i gospođa, ali jako je bitno, vaš sin je junak, on je poginuo. Nije on, on je mogao da bira da ode za Ameriku, on je ostao, znači on je bio dobrovoljac ili je hteo da ide sa svojim drugovima. Vi ste već junak od njega, zato što ste majka junaka, razumete? Tako da, ali moramo neke stvari malo da razjasnimo. Kad čovjek ide kao dobrovoljac u rat, kao što je išao vaš sin, kao što sam išao ja, on ide sa mogućnosti da će da pogine. Ja kad sam išao u rat, ja sam bio svestan da mogu da pogine. I za mene je bilo junački da se borim, da odbranim svoj narod, a ako poginem, da budem junak kao što je bio Miloš Obilić i da ostanem tako zabeležen kao Srbin koji je religiozan, verujem u vaskrsenje, da će Bog jednog dana ponovo da me stvori, da ću da budem sa mojom familijom. E sad gledajte, pitanje za vas. Vaš sin razmišlja kao neko koji je išao da svesno pogine. Pazite, ja nisam imao jedan dan obuke. Ja sam išao u neku tamo komunističku vojsku, to je bila neozbiljna obuka, kad sam ja išao 83. u vojsku. To je bilo neozbiljno, ja nisam uopšte bio obučen. Ja kad sam došao na prvu liniju fronta, mene su odmah bacili bez ikakve obuke. Znači, vaš sin, da mi pričamo ima obuku, nema obuku. Pitanje za vas. Da li bi vaš sin podržao to što vi pišete krivične prijave protiv nekoga i ovo i ono?
Ja sam siguran da ne bi... Verovatno ne bi, ali jednostavno ja sam morala da nađem načina da preživim. A kakve veze ima krivična prijava sa preživljavanjem? Jednostavno zato što je krivična prijava donešena u maju mesecu 98. On je otišao 23. juna i nama je 11. jula na polaganju zakletve u Valjevu rekao pukovnik, znate, rod iz Viđar diverzant je jako težak, pomozite im, vi sa jedne strane, mi sa druge, obuka je 6 meseci, a za 6 meseci, ako se zarati, ako krene nešto na Kosovo, onda ćemo svi dole. Znači, on je znao da je obuka skraćena u maju mesecu, a nama je 11. jula na polaganju zakletve rekao, znate, 6 meseci obuka, ono, kažu, nije smeo da vam kaže. Pa nije smeo ni da nas laže. Čekajte, ali kakve to veze ima sa pisanjem prijave protiv nekog generala? Ja mislim da vaš sin to ne bi podržao. Rekao, majko, sedi kući, pusti da mi muški ratujemo i da mi muški ginemo, a ti budi ponosno što imaš pametnog sina što si odgajala. Tako bi vam rekao vaš sin. Možda. Viktore. Pa je li on išao? Je li bio dobrovoljac? Možda ću kažem vi iz jedne druge perspektive gledate, slažem se. Je li bio dobrovoljac? Pa dobro. Ako ideš kao dobrovoljac u ratu, onda ideš i da pogineš prijatelju, tako? Slažem se i vi verovatno tu u teoriji nijeste u pravu, ali niste u ovoj situaciji uopšte. Ja samo postavljam pitanje, da li bi nje sin? Molim? Da ste izgubili sina? Ja nju pitan da li bi nje sin to podržao. Ali ne može, žena to ne zna. Možda bolji tretman prema majkama junaka. Ona kaže da nje sin to ne bi podržao. Pa verovatno ne bi. Pa ne bi, pa sigurno ne bi. Viktor, u kojim godinama ti misliš da čovek mladić može svesno da rasuđuje da li bi krenuo ili ne, šta je patriotizam, šta je to što on osjeća, da li možda stid ako pobegne, je li to kod vas, ja ne znam šta vas vodi ka tome ili protiv toga. U kojim godinama si ti zreo da kažeš idem, hoću. Ili ne, neću da idem, sklanjam se. Gde idem? U rat, u vojsku, u trenutku kada vojska nije obuka, nego smo sa nekim protiv ili nekog ratovali. Pa vidite, ja ne mogu stvarno pričati, kao što savjetujem i gospodina, da ne priča onome što ne zna. Mislim, mi možemo da imamo teoriju. Može da priča kao dobrovoljac, ali kao majka. Kako je to veze ima, da li sam ja izgubio sina? Ja sam izgubio braće. Kako veze? Stotine braće sam izgubio koji su poginuli. Znam, ali ovo je majka koja je izgubila sina. I to vi nikad nećete biti u toj situaciji. Nije, mi je vjerujemo ni slično, molim vas. Znači, prvi put se sam... Ja ne pričam o nečemu što ne znam. Ne, ne, ne možete da... Mi majka niste. Sve vam priznajem i zato ste i pozvani. Zato što jeste... Pa imam troje dece. Imam troje dece. Jednostavno, rat. Ja nisam bio u toj situaciji. Nadam se da nikad u životu neću biti u toj situaciji. Ja mislim da postoje drugi načini za pokazivanje patriotizma i uopšte mi je pitanje da li ja hoću da ostanem u Srbiji pa ću da idem u rat ili ću da odem odavde pa neću da idem u rat. Postoje... Nije sve crno i belo, postoje druge stvari zbog kojih ostaješ ili zbog kojih odlaziš. Ali evo, moja generacija se bori na razne načine. Dakle, mislim, ja sam ovdje došao prvenstveno da pričam o humanitarnom festivalu na temu patriotizma, jer mislim da je to, dakle, moja generacija koja nema veze sa tim, skuplja novac za medicinske aparate koje su potrebne našim bolnicama ili za lečenje dece, naše dece koja su ovde bolesna. Dakle, ja ne znam šta je veći patriotizam. Evo gledaj, patriotizam sve to je jedno opšte mesto i izraz koji u najširem smislu, idemo na doslovce definiciju, označava pozitivan odnos pojedinca prema svojoj domovini ili otadžbini. Ja sam pronašla sve što Viktor radi, kako brani i šta čuva, uključujući naš jezik i kulturu, što nije miroljube i vi sami kažete da se tako uništava jedan narod, to je druga vrsta ratovanja. Uništavanjem jezika, tradicije, kulture. A sa druge strane, nacionalizam... Šta je ovde humanitarno? Ajde ovo da pitanje pokrenu. U tome što pronalazi novac da se kupe aparate za lečenje naše dece. Pa znate šta je uzrok bolesti naše dece? Nije nedostatak aparata, nego nehigijena. Znači, ajde da ulažem u higijenu. Ne mislite možda da je bombardovanje uzme. Bombardovanje, pa ajde o tome da pričam. Ovdje su bili neki lekari koji su pričali kako kod nas imamo epidemiju od raka zbog navodnog bombardovanja. Ajde to pitanje da otvorimo pa da vidimo šta je zračenje. Pričaju ljudi koji ne znaju šta je zračenje. Molim vas, pa pogledajte vi, tačno se zna šta su uzroci. Ja vam pričam kao lekar, kao neko ko je završio medicinu. Zna se šta su uzroci oboljenja od raka. Tako da, možemo i tu temu da otvorimo. Ne želim, nije to, nije danas, želimo li ne danas? Vidite, da vam kažem, kad mi smo počeli ovde, bio je film, pa smo sagledali te mlade dečake, gde je, šta, sad da vam kažem, pošto sam vaspitavao razne generacije mladih ljudi, vraću se na to, ne moram mi samo pričati o ratu, ima patriotizama mnogo, to što ste vi rekli, kako se može u tu definiciju, ali najteže je majci i ocu i svakome kad dođe baš tako stanje, da on mora da ide tamo gde možda može da lako izgubi život. A vi ste rekli, oni se tresu.
Molim? Oni se tresu, vi ste rekli. Da, da, rekao sam kako je njima zbog toga straha koji preživljaju. A lakše je u raznim drugim okolnostima, u miru, na nekim drugim priredbama, na nečemu drugom pokazivati na jezik. To je bilo najteže situacija u kojem smo mi počeli gledajući iz ovoga filma. E sad, kad se ljudi pokažu u tome, takvi mladi ljudi, koje je verovatno vaspitala njihove očevi, majke, učili kroz škole i tako. E sad, ja kad sam bio mlad starešina, pa su dolazili razni sportisti ili glumci ili tako redu moju jedincu, i oni su prema mene uvijek imali neke privilegije, posebno koji su dobili sportisti. Kako svi moramo da budemo jednaki, pa sam čak i nekad kritikovan što ja dajem nekom sportisti privilegiju. I sad ja kažem, da i ne miram sad ovdje, bilo ih je mnogo, rekao je sad ovakvih kao ja ili nas, 1000 da postorimo i da odemo na svjetsko prvenstvo, neće se vijoriti naša zastava. U Holandiji ta je bilo neko prvenstvo, sjećam se u Holandiji 80. godine, ali ovi su pronijeli našu slavu, vijori se naša zastava tamo gdje treba. Svak na svoj način pokazuje. Ovo Vanja je prije pitao kako u školi. I sad evo ja imam malu unuku, zove se Teodora, 11 godina, ti je znaš, išla u školu i tamo nešto učila o Ivo Andriću i šta znam, ostalo te knjige. I sad ona je rekla, Ivo Andrić umro, a profesorka nije bila zadovoljna sa tim što je to rekla. Teodora, pobogu ti imaš pecu, kako? Nije, Ivo Andrić je živ, nije umro. I sad kad je došla kući, svi su navali na nju, i baba, i majka, i ovaj, kako si mogla to da kažeš? Ja slušam, dete se ono, skroz se ono, šokiralo, deda, dobila sam manje ocenu, smarovao na trojku ili četvorku. I ja njoj kažem, slušaj sine, sedi pored mene ovdje. Evo ovako, sutra kad odeš, da se javiš učiteljici da kažeš, Ivo Andrić je živ. Ja sam zato to sigurno rekla, mi čitamo njegova dela, mi radimo ovo, mi radimo sve, joj to objasnim. Ona, kako je to? Obavezno to da joj kažeš. I on nije umro. Da je umro, mi ne bismo čitali ta dela. E sad, ona je otišla, ona je dete to razmišljala što sam ja pričao, vjerojatno, i sad je, kad je došla, kaže, deda, ja sam ustala i rekla sam nastavnici to što ste vi rekli. I šta ti je rekla? A onda sam ja kada je dodala, a moj deda često kaže, poginuću, ali umrijet neću. A ja to stvarno kažem zato što mi prijete neki tamo ovako, mangupi kada šalju nešto i kada je tako, je to kad me iznerviraju i moji rodbina, odnosno i moji ukućani, rekao, pusti, rekao bi se ja krio, stalno bi ja bio mrtav, onda bi on mišoj rupi, ne bi, pa nek me ubiju ako treba. Da. I ona je rekla, Teodora, kada je sasvim je nasmijala s ovom tvojom izrekom, pet odmah vratila. Je dobila peticu? Dobila odmah peticu. Molim ali objasno lepo kako je, zašto je Ivo Andrić živ, razumijete? Naravno. Da ima i književnika i drugih ljudi i svi koji su pozitivni. Ima ovaj i junaka, jasno je kao da. Da nije sin je poginuo, ali nije umro. Na, to je vrlo dobro. Dok god mi pričamo o tome. Za cijel ovaj razgovor, general stalno provlači to vaspitanje. Očigledno ste i miroljubista stvar, vi ste majka, vi ste to od deteta i napravili. Viktor je u drugačijem smo i vremenu i sredini i drugačijem vaspitanju odrasla ta generacija odnosno na nas. Često je rekao, mi znamo ko su naši preci, mi smo braća, i mi imamo tu obavezu, kako, ako sam ja dobro shvatila, da jednog dana da vam patriotizam bude u kostima. Ko je vama, u genima, u krvi nije važno, ko je vama i šta govorio da vi danas možete da kažete od tih predaka i na koga, čije reči i koga se vi pozivate kada kažete da, ja sam patriota? A evo iz iste ste kuće, vi perom, vi puškom, dva potpuno različita. Ne, ali kad kaže nešto, kad pričamo već o patriotizmu, možemo o 90. godinama možete razne profesije pričati kako se ko ponašao i što je patriotizam. Svaki. Ja samo znam da je patriotizam pitanje morala, se slažete? Da li je? I herojstvo i patriotizam je pitanje morala, apsolutno pitanje. Ja sam to u mojoj profesiji osjetio. Ili ćeš se baviti kako treba svojom profesijom ili nemoj da se baviš. U ratno vreme, u vreme novinarstva. To je bilo najteži period za one, za civile naravno. Težak period i za vojsku koja je tamo. A najbolji period, nažalost, za novinare. Da se pokaže ko je pravi novinar pa i da ode na ratište, da napravi tekst, da napravi film ili nešto. Se slažeš se? Da, ali vidi, pitanje morala je sada relativno, jer se moral se relativizuje. Ali ajde da pričamo, evo praktično, evo pitanje za voditelj, koliko može da, evo rešimo pitanje patriotizma. Ja neću da vas pitam da li imate decu, ali na primjer kad biste imali sina. Imam sina. Evo, odlično. Ja isto imam sina. Praktično pitanje. Znači, prema biblijskoj zapovesti, prema starim srpskim zakonima, u rat idu samo oni koji hoće. Oni koji neće, ne moraju da idu. Jer bolje da ne idu, pa da im trne srce i da ruše moral vojsci. Znači, ide ko hoće.
To je stara zapovest. I sad gledajte, vi imate sina. Imate opciju A. Vaš sin kaže, mama, ja idem tata, pošto je tata glava porodice, tata, ja bi idem u bitku, jel me puštaš? Otac kaže, može. Vi se ne pitate ništa prema starim srpskim zakonima, možete jedno da utičete na muža. Kaže, ja idem. Vi možete da se sviđate, da vam se ne sviđa. To je opcija A. On ode, junački se istakne i pogine. Opcija B. Kaže otac, vaš muž, sine, idemo u bitku da branimo otadžbinu. On kaže, tata, ja bi da šmugnem, znaš, ovo, evo moji drugari, idemo na avion, idemo za Ameriku, brišemo. I pobegne. I sada, imate opciju A, vaš sin je poginuo kao junak, imate opciju B, da je vaš sin pobegao kao kukavica. Koju opciju biste izabrali kad biste morali da birate od ove dve opcije? Da Bog da nikada ne birala. A gledajte sad, evo navešću vam primjer iz mog plemena, iz mog bratstva, srpsko pleme Kuči. Vraćaju se iz bitke. I majka, i ovdje je poginulo u onoj kući dvoje, tamo jedan, tamo troje. I dolaze u jednu kuću i svi živi se vraćaju. I majka, pazite, to je zabeleženo u istoriji, ja mislim da general zna, a zna sigurno i Vanja Bulić za taj događaj. Kaže majka, jao sinovi, pa vi se svi živi, vratite, kako niko isprće da je naša kuća bila kukavička, da ste se krili tamo po mišljenju ljudka, niko od vas nije poginuo. Tako je majka tada, tako govorila. Imamo nekoga na vezi, čula sam vas, čula sam vas. To imate u primjerima Marko Miljanova. Imamo nekoga na vezi. Imamo na vezi nešto. Viktore, ti si sljedeći, da znaš. Halo. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Izvolite. Srđan ovde, pa bih htio jedno pitanje za Miroljuba prirodnjaka, što se predstavlja kao prirodnjak. A vrlo društven čovjek, jel? Krenete sa pitanjem. Izvolite pitanje. Da. Recite. Pa da li zna da u prvim redovima koliko treba da idu vojnika? Sa koliko godina u prvim redovima u ratu? Moram da vas pitam nešto, možda je lično. Da li ste vi, ne daj Bože, imali to iskustvo? Evo odgovorit ću vam. Po svetom je pismu, koji je vrhovni autoritet za sva pitanja. Momak postaje punoletan sa 12 godina. Kad će on da ide u rat, to odluče njegov otac. Kad je sposoban. S tim što se u svetom pismu ne pominje rat. Ne spominja se, pa nisi čitao prijatelju sveto pismo, treba čitaš. Razumeli smo vaše pitanje, evo dobili ste i... Stari zavet, ja. Stari novi, to je jedna Biblija. Predstavlja kao prirodnjak. Jasno, jasno. I evo dobili ste... Govorio sam na pitanje. I on govori o prirodnim stvarima. Zakon prirode je najjačiji. Pustite sveto pismo. Pustimo sve to pismo. Znači, da pustimo sve to pismo, znači... A čega da se držimo? Zakon prirode. Predstavlja se kao prirodnjak. A ja ću mu reći, u 35 godina je čovjek najjači, najzreliji, najhrabriji. Da imamo. U majku da ostavi na miru. Ne ostavio. Niste pogrešno ste razumeli. Niste razumeli. Hvala vam što ste znali. Viktor, izvoli. Ja sam htio malo... Čovjek je u punoj snazi sa 25 godina, ne sa 35. Htio sam da je, Viktor, pošto si ti došao danas jedno namjeran i to je stvarno human gest to što radite. I to je za mene isto vrhunski patriotizam. I ne moraš to da radiš i glumac i znam i kakvu su ekipu ljudi okupio oko sebe. Da kažem ljudima o čemu je reč. I da ih pozovemo. Da, dakle, reč je o humanitarnom festivalu, pošto se ja dosta sam i u sferi te underground muzike i tih žurki i jednostavno i dosta ljudi iz moje profesije i umetnici, jer i to je u stvari umetnost. Onda smo mi to, eto, svi zajedno smo se skupili, to je veliki broj organizacija, ljudi, sponzora, glumaca, sportista, svi mogući su uključeni. Jel se svi odazovu na poziv? Apsolutno se. Pa, mislim, svi koji vrede nešto se, koji su svesni i probuđeni, se odazovu i učestvuju apsolutno i mislim da, eto, ukoliko od nas, da kažem od nas, nema to veze sa glumcima i sa mnom, nego od nas, eto, od te scene, niko ništa ne očekuje, a bez toga, eto, ukoliko mi možemo da doprinosimo nešto, da lečimo ljude, da opremamo bolnice aparatima, da popravimo krov na nekoj bolnici, nije ni bitno, zašto to ne bismo radili? Jednostavno, nemamo izbor više. Ukoliko možemo to da radimo više, nemamo izbor da to ne radimo.
Jasno. Tako da ovaj... 70.000, 100.000, dakle to su vrlo ozbiljne. Pa da, i to su dva festivala koje nisu, mi sad to sve pokušavamo da dignemo na više nivo, da bude taj prvi vikend decembra od sada, pa zauvek rezervisano da se naši ljudi bave našim ljudima na pravi način, da budemo složni svi zajedno, to je ono što se od nas i očekuje, sloga. Jer to je sledeći rat koji vodimo, a to je rat protiv ovih bolesti, koje ne pričamo o uzroku, ne pričam kako smo na njih došli, ali to je možda jedan od najtežih. Jeste, jedan od možda najtežih vidova ratovanja je sada da sačuvamo to što nam je ostalo, tradicija, kultura, jezik, ali da bi imao ko da čuva tu tradiciju, kulturu, jezik, trebaju nam živa deca. Što si malo prepitala, odakle se crpi energija i u stvari inspiracija za taj patriotizam, ako mene pitate, evo recimo... Sveti Sava, Stefan Nemanja, dakle ljudi koji su gradili ovu državu, koji su se borili, odupirali se silama s kojima se i mi dalje borimo, ali na načine koji su bili mnogo drastičniji nego što su sada i jednostavno ako su oni u tome uspeli, to je nešto što te poziva da ostaneš ovde i da se boriš, dakle ne po svaku cenu sa puškom. Postoje razni načini, dakle baš to Sveto pismo pominje ljubav kao glavni. Čekaj, ako sam dobro razumeo, ovo će da budu neki rock koncerti gde će se skuplja novac? Ovo je u stvari žurka velika na kojoj se skuplja novac, mi smo u toj sferi te žutih žurki, ali eto... A na žurkama se spušta muzika ova, da kažemo, rock'n'roll i tako, da. Razna muzika. Nije to za nas, nećemo, mi godinama smo... Narodne muzike, pa mi rado... Biti epska poezija, epska muzika... Rado, ako neko, ako vi imate nekog da znate da može da se uključe, pomogne, super, mislim, mi smo otvoreni što više pomoći, dobro. Razumem ja, Viktoro, šta radi, nisu te žurke za nas, mi smo malo stariji. Pa ne, ali i pojente da se proširi priča, tako da evo, super, epska poezija. Gusle, mora da ide gusle. Budu trebali guslari. Gusle može, odlično. Ili epski pevači. Majkama. Ja sam 90. godine možda prvi objavio reportažu u Dugi o Ravnoj Gori, od koje se nije pominjalo tada. Kada je dodin, ja sam napio kao turističku razglednicu, onako da se dođe na razne načine. Sve žene koje sam pitao tamo o tom, svaka je rekla, sine, majci je svaka vojska ista. Uzme mi sina, kaže, da ne širim priču. Jasno što vam govorim. Ja sam posle napadnut i od partizana, i od četnika, i ljotića, i svih ostalih, i svi su zapamtili rečenice majke. Prema tome, znaš što je lako je, izvoli. Znate što, ja kad bi mogao, ja kad sam bio dobrovoljac, ja sam, za mene je bio najveći cilj da ispadnem junak i da junački poginem, ne da kukavički poginem. Ja kad bih mogao, sad neko će svašta da misli za ovo što će ja da kažem, ali ja kad bih mogao, ja bih volao da se menjam s njenim sinom, da njen sin bude živ, a da ja budem junak i da poginem junački kao on. I si, moj otac. Ja kad sam bio na dobrovoljac na frotu, moj otac je svuda, moj sin dobrovoljac, moj sin, on se, i mog oca su svi pozdravljali kao najvećeg oca, najvećeg domaćina, što je njegov sin dobrovoljac. On kad je došao kući, meni je baba pričala, njegova majka, moja baba, kaže, on je kući tugovao i molio se Bogu da ne dođe vojni džip sa mrtvačkim kočurom. On je, kaže, kući kad dođe, on je sam bio crn od jada i od muke, da ne pogine. A ovamo se busao, on kad je čuo da sam se ja vratio sa fronta, on se totalno promenio, on je sav srećan, on je procetao. On se skvrčio bio, ali on je dostojanstveno proneo to da njegov sin je dobrovoljac, pa možda će da ti pogine sin, ma ko da pogine, on će, ovo što je rekao general, on možda pogine, ali ne možda umre, jer mi verimo u vaskrsenje. Tako da, to je jedan pot, zato mi treba da se vraćamo tim tradicionalnim vrednostima, da čitamo Sveto pismo, da čitamo Dušanov zakonik. To je bio jedan totalno drugačiji pristup, to kako je razmišljao njen sin, to je nešto potpuno drugačije. Zato, ovo je majka junak, ja pozdravljam, ja se klanjam ovakim ženama zato što su ne samo rodile, nego vaspitale takve vitezove. Mozanka, da vratite vreme, kakva bi majka bila? Samo da završim, još jednu rečenicu samo. Znači, problem ove Srbije je što nemamo više ovakih majke. Kad Srbija bude imala ovake majke, mi ćemo biti velika država. Šta vi kažete? Imam na vezi samo rekao. Ja se izvinjam, molim vas da sačekate strpljenje, samo da čujemo Lozanku sad na ovo. Pa, znate šta, sad kad bi se vratila unazad od početka sve, pa isto bih uradila. Svaka čast. Jer moj sin je isto bi živeli kao što smo živeli, isto bi radili kao što smo radili, ne znam kako bi, u stvari ne znam drugačije. Dobar dan, imamo nekog na vezi. Svaka čast. Dobar dan. Svaka čast.
Izvolite. Halo, dobar dan. Dobar dan. Recite, recite, čujemo vas. Da li sam u programu? Jeste, jeste. Da pozdravim sve prisutne u programu, ovaj, generala Šljivančanina. Ovaj, ponosna sam na njegovu čuvenu rečenicu, ovo je naša zemlja. Htela bih da iskomentarišem da su sve žrtve u svim ratovima teške. I da kažem da su moje dve tetke sa 15 i 16 godina otišle u rat 1941. godine. Znate, da nije tih žrtava, pa ne bi bio ni nas. Ne bi sedeli sada u studiju, tačno. Slažemo se, gospođo, potpuno. A evo, ja sam stio, Vanja, samo prije komentarišemo, mi stalno smo počeli tu o tome ratu, što je najteže. Ali moramo da shvatimo ovako, mi kao narod, Srbija, kako sam ja učio knjige i proučavao i od Nemanje i Svetog Stafe, nikada nismo hteli nikoga napadamo. Mi smo samo čuvali svoje. I sad zamislite, skoro sam gledao jednu pozorišnu predstavu o najmanjem učesniku Prvog svjetskog rata. Gledao sam, da. U Dušku Radoviću, treba ljudi da vide sve. I sad, pazite, njemu su svi poginuli. Svi mu otišlo. I on se javlja tamo u vojsku. Neće nikog drugo nego kod vojsku. To je istinita priča. I oficiri ga savjetuju da ne ide. Traže ga dosne, pa ga u Podgorici kad se vojska povlači, ostavljaju kod neke majke tamo koja ga krije da on ne bi otišao preko Albanije. On beži odatle i odlazi. Najmlađi kaplar u svetu. E sad, zamislite kakva je to jedna sudbina ljudska kad ste vidjeli i kakva je to ponosa. Opet su ti njegovi roditelji koji su izginuli, davali svoje živote i šta je ta naš narod radio, prošao tolike gudure i otišao i koliko je ostalo njih u Albaniji i na plavoj grobnici. To je porodica, da je šestero dece pobijeno i otac i majka. Ali kad ste prije pitali kako se vaspitava, pa uče nas roditelji, ali ja sam, ti znaš, ja sam kao đak trećeg razredne škole, ono, kad je prosta bila pa na zadnjoj knjizi je, na zadnici knjiga, bilo je ono koje knjige oni izdaju, znate. I sad ja uzmem i poštom bez pitanja oca naručim tri knjige iz Beograda, mi dođu u moje selo, napišem. Nisam ja to znao, nego eto, ne znam od tih priča, Hajdu Stanko, Svadba i Daleko je sunce. Tako sam izabrao te knjige. I kad sam uzao, i sad ljeto, treba da se čuva životinja i mene odrede da čuvam nešto tamo, ja uzmem prvo da čitam knjigu Hajdu Stanko. I ja sednem na neki kamen kako čuvam i čitam zovu, ovi otac, majka, sve u žito, otišlo. A boli. Ja ne mogu da ostavim knjigu. I to je vaspitanje. Naravno. Znači, kad ljudi čitaju ta da nije napisao Janko Veselinović tu sudbinu tog naroda Mačve, gdje ja nisam živio, ja sam to gledao kao sebe. To je isto moj narod. Nema veze da li on rođen u tom selu ili nije. Znači, postoje. Ja vam još jednom podvlačim da je veliko stvar kakva ova majka vaspitala svog sine, što i Karim Rujub, da je ona heroj svoga sina i da je njen sin heroj i svi ostali mladi ljudi. Ako mi hoćemo da se njih sećamo, mi ćemo se uvijek sećati. I ja da nisam imao take dobre i hrabre vojnike, kakav je pričao, sad ispričam o tom mom popovi Slobodanu, koji je bio jedinac, nikoga više imao, ni sestru, ni brata, nikoga. I ja sam ga ostavio da bude tamo daleko od fronta, 10 km, da ne ide kao jedinac. Ja dođem uveče, on kaže, druže me, ja idem, vi da ginete, ja hoću da idem kod mojih drugova. Hoću da idem. I prvi dan kad smo otišli da učestvuje u zadacima i akcijama, on se nije bojao, on je odmah otišao na prvu liniju. Oni su gubili samo zato što je nosio uniformu. Želeo je dođe kod svojih drugova da im pomogne, da vidi kako su, da dođe, šta, pucali su i tako. To su razne ljudske sudbine koje se... Šta on je poginuo od našeg metka? Nije od našeg, nego od neprijateljskog. Ali se dešavaju, upali smo u jednu zasadu, da ne pričam sad, bilo bi to druga priča, evo to sam napisao u mojoj knjizi u službi otadžbine, pa može se pročitati sudbine takih heroja i takih junaka sa kojima se treba... Koliko godina ima? Ili imao je, on je bio vodnik prve klase podoficir, imao je 23 godine, ali šta sam stio vam reći drugo? Znate šta je najviši doživljaj priznanje? Kad ja danas izađem i pored svih pretnji koji razni pričaju, lažu, izmišljaju nešto, zabranjujem da se krećem, da ovo, ono, ja skrećem šta, ne znam, ne radim ništa. Kad ja uđem u gradski saobraćaj, kad 10 ljudi iz tog gradskog saobraćaja, mladih studenata, kažu, molim vas, mi ćemo izaći na stanicu gdje vi izlazite, hoćemo da se sama slikamo. Znači, nisam ja njima ništa rekao. To je naša omladina. Vaspitanja uvek ima, patriotizma uvek ima, rodoljublja uvek ima. Mi nikad nismo tražili ništa tuđe, mi samo želimo svoje. Ta naša omladina to zna i učili su ih njihovi očevi, dedovi. Da pitam, Viktor, jel prepoznaš svoje vršnjake u ovom ili ne? Pa ne, ja se apsolutno slažem sa svim što je rekao gospodin. Mislim da jednostavno problem je što smo mi uvek napadani, uvek smo u nekoj vrsti rata. Mislim, ovo za ovu generaciju svoju,
I ovo što je rekao Veselin, prepoznaješ svoju generaciju? Da prepoznaju. Jer evo šta se desilo, Vanja ne znam da li je bio tu, kada je ušao general u Kepi televiziju i radi u proseku jako mladi ljudi, dugo nismo videli da neko reaguje na nečiju posetu i da ga isprate i da ga zaustavljaju i da ga, znači, imamo i muzičke zvezde. Sportisti, biciklisti. Ja idem nekada treniram. Čuži, izginu bre ako ti mašu. Ne, voze biciklo, voze ljudi biciklo, treniraju s onim kacigama, sve idu na trening. Ja sad trčim, malo su morio, prolazim, sad pod jednom kopu komandi, zaustavljaju bicikla, staju mirno. Ja gledam, ja prođem. Mislim, nešto izvode neku vežbu. Kad ta jedan se obraća i kaže, druže majore, pa mi stali mirno, a vi nećete nas pozdravite. Ja se vratim, onda pozdravim, pitam šta vi, kaže, mi smo na treningu u biciklističkom, ali smo vas prepoznali. A ja onako umorio se uzmanio. I to su mladi ljudi koji nisu... A to su sve mladi ljudi, razumijete? Jako, vrlo mladi. I šta ja treba da kajem tim ljudi ili tim devojkama ili bilo kome ovim našim majkama, da ne pričam kakve majke sa kakvim poštovanjem prilaze. Mene je prosto teško kad majka uđe u otpus pa kaže, sine, sete vi, vi ste zaslužili. Ja je gledam pa kaže, nemojte, majko. To je vas pitanje. Da pitamo, gospođo, razumeju vas kad pričate s komšijama? Šta vam kažu iskreno? Ali budite iskreni. Pa znate šta, meni... Ili rođaci, šta vam kažu? Pa, ništa mi ne kažu. Da li isto kažu ko je Miroljub, vi ste majka heroj? Ništa mi ne kažu i svih ovih godina idem i pričam i o ne samo mom sinu, daleko toga, o svim poginulim vojnicima i sve. I oni kažu šta ti vredi kad svi drugi ćute. E pa nećemo da ćutimo. Ali moram da kažem i Viktoru, bio sam u pozorištu na predstavi Velika drama. A da, fantastično. I evo, vidite, i vodio sam svog sina. Ja sam tražio 4 karte, ali jedva sam našao 2. Viktor je završi to jedan. Bio prije 2 godine. Fantastična predstava. I gledali kad se vršlo, predstava super. I sad me dođe obezbeđenje i kraj, vrate se nazad. I rekao, da nećete i vi da me hapsite kraj. I zovu me glumci u pozorište. Sad to njemu dispričam. To je pravo. Glumci od Kataline, od ove njene majke, Kalina Ljiljana. Ljiljana, od Tanasiju Zunovića, od Luka Kostića, od radnih. Ja dođem, vratim svima 50 gluma. Jesi uzeo ti honorar, da imao si pravo? Ne, slušaj. Imao si pravo, bre, to je predstava. Dobili u restoran, svi hoće da časte i kažu, mi smo vas videli na predstavi. I mi hoćemo večeras s vama družiti. A šta misliš, zašto da tako? 2 sata posle predstave su ti glumci ostali sa mnom. Ajde, pitaj Viktor, zašto misliš da je takav odnos prema njemu? Da li zbog onoga, zbog 90. ili zbog onoga kako je u Hagu branio? Stvarno, nije branio samo sebe. Gde je veći patriotizam? Odlično pitanje. U Hagu ili na ratištu? Pa ne, ne znam, vi pitate mene kao da ja to znam. Pa ti si mlad, evo kako si ti osnovi. Pa da imam svoje mišljenje, pa mislim... Ti si nam mlad, sad ne pušta. Ti si predstavnik jedne generacije i nema, moraš da odgovoriš. Čovjek je u svakom smislu nas branio i jednostavno, kako otkud to divljenje, jednostavno, jasno je, logično je potpuno, mislim... I poštovanje je prosječno. Ti mi vidim sad, ovo što se dogodilo sad, znam da nismo htjeli da ulazimo mnogo u tu temu, a sad oko mladića, kako na to ti sve gledaš? Pa, to je ono što je rekao i Dodik, time što će da ga osude, tako će od njega naprave većeg junaka. Ti naši neprijatelji da su pametni, oni ne bi dirali te naše generale, nego bi ih pustili da ovako su napravili njima veliku reklamu, od njih su napravili junake. Svi ti generali su se istakli u bitkama. Čekaj, su napravili junake ili su samo... Ne, oni su ih uzeli. Odigli su im nivo. Odigli su im nivo. Oni su od njih napravili veće junake nego što jesu. U stvari... Znaš, to je kao kad... Junak je junak, to nema šta. Ali znaš kako, ti kad imaš dijamant, pa kad kreneš da ga brusiš, onda on jače sija. I sad ovo što su radili ovi u Haškom tribunalu, oni su izbrusili te najveće dijamante naše, da oni još jače sijaju, tako da oni su nama učinili uslugu, ali oni toga nisu svesni, jer sve to ružno što rade, to se njima... Znate, vi kad radite nešto što je ružno, to se vama desetostruko vraća. A kad radite dobre stvari, to vam se vraća 50 puta više. I zato biti na ispravnoj strani i stradati u ovom svetu, to nije gubitak. Najvažnija stvar je sačuvati dostojanstvo. Vi kad izgubite dostojanstvo, kad ste kukavica, i vi sad hodate ulicom, a vi ste kukavica, bednik, pa to je najgora pogibija što postoji. A kad vi kad dostojanstveno poginute, razumete, ili budete osuđeni kao što je general Mladić na doživotnu, ili koliko je general Šljivančević bio, to nije, oni su, to je kontraproduktivno to što oni rade. Ali ono što ja želim još samo da kažem, to je da mi treba da uradimo, viši oblik patriotizma je ako mi uspemo da sa našom diplomatijom
na više nivou da izbegnemo rat, ja ću vas podsjetiti Prvi svjetski rat, Drugi svjetski rat. Srbi su ginuli zato što nisu bili vojno neutralni. U ovom prethodnom ratu, mi smo opet, ljudi koji su vodili državu su se navukli, da tako kažem, ovim modernim žargonom. Naši ljudi, političari, su isto kao što su u Drugom svjetskom ratu i u Prvom svjetskom ratu, navodno neko će da ih brani. Vi kad čitate, na primjer, knjigu američkog ambasadora u Vatikanu, koji je pričao kako je Amerika u početku podržavala Miloševića, a posle ga pustila niz vodu, kao što su i u Drugom svjetskom ratu Britanci podržavali Dražu Mihajlovića, pa su ga pustili iz vodu. Tako da je Slobodan Milošević bio neutralan, da je gledao svoj posao, to bi se drugačije završilo i zato je bitno da danas mi izvučemo pouku da Srbija treba da vodi politiku i zato ljudi koji bi trebali da budu najveći patriote, to su oni koji vode državu, da Srbija bude vojno neutralna, da mi ne ratujemo ni za čije interese i da nas posle puste iz vodu i da naša deca ginu, razumete? Mislim da je to vrlo važna pouka. Čekaj, rekao si što treba lobby, to znači da nisu ili... Pa ja... Za političare, ovo rekao. Meni mnogi zameraju što ja kažem da je ova vlast uradila velike stvari zato što je vojno neutralna. A znate, vi danas imate da je patriota onaj koji najviše kritikuje, iznosi uvrede. Pogledajte šta se desilo 41. 27. marta. Crna pogibija. Da smo ostali vojno neutralni kao što je Knez Pavle hteo, bila bi druga pesma. U Prvom svjetskom ratu isto. U ovom poslije vratu da smo bili vojno neutralni, razumete, i sad se zamera ljudima koji vode državu da su oni izdajnici zato što neće se svrstaju na ovu stranu, jedni su za NATO pakt i Evropsku uniju, drugi su za Rusiju, razumete, i sad su oni izdajnici zato što hoće da sačuvaju vojnu neutralnost. Ne, to je patriotizam najvišeg nivoa po mom mišljenju. I po mom mišljenju imamo nekoga na vezi. Imamo majku jednu. Izvolite, gospođo. Halo? Jeste još na vezi? A gospodine, izvolite gospodine. Nije utišao u televiziju. Ja se čujem, dobro, ajde. Da. Nastaviš. Dobar dan, samo sekund da probamo još jednom. Na vezi ste, dobar dan. Halo. Pokušat ćemo ponovo. I htjela sam da pogledate jedan snimak i samo pred kraj da, ako možemo da prokomentarišemo, skratit ćemo ga, ali mislim da je opšti utisak nešto što... Nemamo snimak vojnika. Dobro. Nemamo. Dakle, u pitanju je snimak jednog vojnika koji se nalazi na liniji u Bosni, ratište već nije ni važno, u pitanju je 91. godina i koji kaže, ne znam, mene su ovde postavili, rekli su mu šta treba da radi, ali ni on više nije siguran za koju granicu, jer kod nas kad bi se napravila animirana karta granica u poslednjih 100 godina i kad bi to neko video za koje smo se mi sve granice borili, negde se čovek najozbiljnije zabrine. Jedan segment koji sam ostavila za kraj, jer nije tema ove emisije, to je deo koji je vama, sigurna sam, najteže pao, a to je da vodite tu golobradu tuđu decu u rat. To je ona situacija kad je patriotizam najteži, jer s druge strane tuđa golobrada deca. A vi ste vaspitavani svi da je... da nema, nisu tuđe, da su naše, da su svi Boško Buha, evo, čuli smo, peva Čovek nekalici, svi smo bili isti. Šta je tada patriotizam? Pa ne, vi ste opomenuli, ja se sećam, ako smo na istome, to je slimak tog vojnika snimljen u Sloveniji, što ga nismo... Oni nas kao napadaju, mi se kao branimo, to su rečenje. Oni nas kao napadaju, mi se... Ne, on je rekao, nije će da se ocepa, mi im kao branimo, tako je, otprilike rekao taj. Jer se vidite, ja sad smatram ovako sledeće, teško, morali bi se mnogo pričati o tome kako da u tadašnje vreme se, i to sam više puta rekao, tada vojni vrh se nije baš najbolje snašao ti visoki činovi, zato što mi smo vojska koja smo kao hteli da branimo, vaspitanje da se branimo od agresora s polja, od NATO pakta i od vašeg ugovora. Na jednom ti mladi ljudi su tada došli u vojsku i oni su odjednom pod nekom uzbunom izvedeni tamo napolje van kasarni, zato što su tada ti, nisu došli nikakvi sa strane, nego ti isti narod koje smo mi verovali u njega, napadali te kasarne, sjekli im struju, oduzimali to što su mogli oduzmu i ti vojnici nisu bili obučeni. I on je čovjek jednostavno rekao, evo mi ovde ne znamo što smo tu. Znači ne znamo i oni nisu ni znali ni kako, ni šta treba uraditi. I sad vam ja još jednom ponavljam, evo pri kraju emisije i svakome, da je najteže
nikome se nije dobro desilo u bilo kojem ratu, bar naš, na ovim prostorima Balkana, i ja sam uvek protiv toga rata i volio bih 100 godina da nije bilo ničega i da završim kao onaj desetar, da nemam ni činove nikakve, ali da ostanem na tome što jesam, samo da moj narod živi u miru i da ima svoj otadžbin, da se razvija normalno i dobro, i nikad nisam bio za rat, ali nama su uvek nametali i prisiljavali nas u ovodima. To što je desilo 1991. godine, o čemu smo mi ovde pričali, to su bili međunacionalni sukobi koji su mnogo teži od rata i koji su teži od svega drugoga. I mene je posebno kao čoveku teško što sam ja morao da idem iz take čestite otadžbine Srbije, koja je u 2 svetska rata bila na strani pobednika i pravednika, koja je branila Evropu, koja je branila svet, čiji su mnogi naši preci poginuli, ostavili svoje živote i uvek bili na strani onih koji su trebali pravo da rade, a nas su svrstali. I po ovome što ste prije malo počeli o tim presudama, svrstali su nas u neki red i stavili nas sa nekim afričkim plemenom koji se zvalo Tuti ili Huti i stavili nas na takav sud da nam sudi, a nismo mi nikakvi agresori i upređivali smo sa tamo njemačkim oficirima. Došli sam do kraja ove veseline, mogli bi dosta da pričamo o ome, ali to bih da posjetim još jednom, da pozovemo sve ljude. Ja sam samo htio kažem, pošto dosta smo pričali o ratu, iako patriotizmu, postoji jedan, iako trenutno nije rat tog tipa, postoji jedan rat ovde naš koji mi moramo da vodimo, a to je upravo onaj rat za kulturu, za jezik, za toleranciju, za zajedništvo, za zajedništvo kada nije rat i kada nema agresora, dakle kada smo ovde sami sa sobom, da se ovaj skupimo. I upravo to, za ljude koji su bolesni, kojima treba pomoć. Gde da dođu ljudi ovde u vašu akciju? 2. decembra, Beogradski sajam, hala 8, dođite da plešemo, da igramo za život kad već imamo mogućnost da plešemo. I poneste guslu ako znate svijetu guslu. Apsolutno. I Miroljub sa guslama, nas dvoje ćemo da dođemo odvojeno. Nemoj da nas gure ovo deca. Matori smo za to. Hvala vam puno. Hvala vam prvo, gospođo Lozanka, zaista. Pre svega vam. Mi nekad izletimo neki osim, možda nije ovaj primeren, ali život ide dalje. Tako imate i trebate da saopšte još jednom ime sina Lozanke i još drugih, mnogih, da svi u ovoj Srbiji znaju kakav je to bio junaki heroj. Rešte još jednom ime vašeg sina. Radojčić Vladimir. Vladimir Radojčić i svi ostali heroji. I neka mu je slava i da bude takih. I svi ostali Vladimir. Ali da žive u miru i slobodi. Neka mu je slava. Hvala što ste gledali u ovu emisiju. Razmislite. Razmislite o ovom i zaključite sanje. Doviđenja, prijatelj. Yeah.